Ćao drugari. Danas možda niste navikli na ovo da vidite nekog drugog za mikrofonom, s obzirom da su to obično Jovana ili Milica, ali baš zato smo i odredili današnji dan da malo promenimo uloge, tako da ja sam se našao u ulozi voditelja i bit ću danas vaš voditelj, dok će naravno koleginica biti na golu i odmeniti moju ulogu koja mi je inače primarna. Iskreno moram da kažem da sam jednom bila na golu i nije bilo lako, ali vidjet ćemo sad kako će biti. Da, to sam video kao pravi novinar, morao sam da pogledam prethodni klip i video sam da su moje mlađe kolege imale zanimljiv duel sa tobom. Iskreno, da su svirali klavir. Pa vidio sam, ja makar to ne moram da radim, tako da mi je bolje ovo, negdje studiram sportsko novinarstvo, tako da verujem da ću se dobro snaći u ovoj ulozi, potrudit ću se u ostalom. Reći će to sami i ovi gledaoci, ali me mnogo zanima da li ćeš napredovati odnosno na prethodni trening. Ali bilo loše prošli put? Ne. Za prvi put je odlično, ali zato mora danas biti bolje. Dobro, znači kad ja ne budem mogla da snimam jedan dan, zvaću njega. Zvaćemo, uvek smo tu da pomognemo, tako je. Sad ajde, možeš polako da naučeš rukavice pa da počnemo sa treningu. Prvo pretpostavljam da ide neko zagrevanje. Pa možemo, naravno, uvek malo se razgibamo s obzirom da je, eto, juče bio slobodan dan. Znači danas jak trening. Tako je. Onda izvoli samo mene posle čeka trening, slobodno malo rastrči, razgibaš rukama neke najosnovnije. Tako je, napred, pa onda malo unazad. Ili ako ne valja. Možeš sad malo na stranu da se, tako je, dokorak sve golmanske kretnje da odradimo. Da li sad okrećem stranu? Pa radi isto, nemoj da ćeš opet desno. Aha, okej. Ajde. Ali dobro. Nisam razmišljala o tome. Da, nema veze. Bitno da se dobro zagreš. Preko, ili kolce, to makar znaš sa slavlja i veselja, to je svima lako. Samo desno, majte, malo da se zagremo. Možeš i da primiš loptu i da je, boga mi, vidi se da si vešao. Misli da nije prvi put. Obično su to neka zagrevanja koja radimo na samom početku. Viš bolje udaraš od mene lopcu. Ajde, možemo sad malo isprve, ja ću ti dati lakše, pa odmah udarim tako. Pustiš se jednom nogom, iskoračiš. Znači, suprotna noga od ruke. Okej. Znači, Leo, a to je to. Ajde, baciš ti u ruke, pa dva, tri puta to. Odlično. Si išla neka na kuglanje? Jesam. Jes, to vidi si. Ali ne gotim nešto, tako da. Eto, ajde, probaj drugom rukom, to je možda malo teže. Zato što je leva. Tako je, ali dao. Kao tuđa. Boga mi ukoordinisano je sve to, fino. Fino izgled. Ovo ćeš da mi baciš u ruke, a ja tebi neću da... Dobro. Rukama te ne pojnači preko ramena. To sam učila prošli put. Da vidimo da li si učila. Da sam naučila. Ajde, pa ponovimo gradi. Dobro, treba ponovimo gradi. Jedno, samo preko ramena. Kao kad plivam. Pa od prilike, ja sam zapravo mislila da je jako lak vaš posao, ali sam se uverila da apsolutno nije. Ima mnogo elemenata, da. Apsolutno nije. Tako? Bravo. To je to. Ajde, još jedan put, dva put. Levom nećemo, jer nema, obično, da. Pa, znaš što mi nije jasno kad gledam na televiziji ili uživo? Kako vi tako skočite? I kad padne, jel vas boli kad vi padnete? Pa navikneš, imaš, zavisi razlike, kako da se dočekaš na ruke, telo, kako da postaviš u tom padu i onda, mislim, to je stvar treninga, godinama to učimo, tako da već smo i postali otporni na to, ali nekom koji prvi put sigurno da nije naivno. Znači kad baciš ti loptu da odskoči od zemlje. Dobro. I isto slično kao sa iskorakom kad bacaš, samo jednom nogom kreneš i hvala. Ali ne moraš toliko nisko, baciš ti ovdje negdje ove visine, samo iskoračiš i ne moraš da se spustiš, da. Pratila sam ja veće treningi u takvici. Verujem. Znamo čemu priču. Obično su oni najzanimljiviji svim gledalcima. Bravo. I slobodno je pusti kao u korpu da je uzimaš. Ovako. Znači samo je poklopiš, upravo to. Okej. Upravo to. Ajde. E. Odlično. Nije loše, je li bubica na mjestu? Jest. Ajde, bazit ću ti malo lakše da ne pomerim. Bubica, probaj sa levom nogom. Drugare koji ne znaju, što baš mora ovako, što se ne uzme ovako, da se pa, upravo to. Da ne bi ispala lopta, mora da se poklopi laktovima i onda je sigurnija kod nas. Kao i kad legnete na pod, pa
zagrliti. A, dobro, nekad to radimo i da bi uzeli vrijeme u zavisnosti od rezultata, ali... Ali već ćemo da spasiti situaciju. U većinom mjestu upravo da bi lakše. Možemo sad da odradimo malo hvat. Dobro. Oni su šutirali, prvo su ti bacali. Šefe, samo od vas prenosim šta znam. objasnili su ti oni, čini mi se kako se hvata lopta, znači... Apsos. Naučila sam. Sad ću onda ja malo da ti šutam ajde. Jače nego oni, ali ne brini se. Okay. Neću te gađati u glavu. Dobro. Nisam, malo sam ja. Jeste, samo gledaj loptu, skoncentraj, eto. I što mirnija probaš da budeš, upravo to. Bravo. Ali si nekad imao strah kada šutiraju loptu? Pa nisam, mislim... Mislim, se... od jačine šuta i... Jasno, jasno. Mora nekad i gol da se primi. Da. Ali, nisam zato što... Prosto, mislim, to je nešto s čim moraš da se suočiš. Ako se plašiš, onda ne možeš ni biti golman. Često se šalim na taj račun da mi je para koliko me puta udarila lopta u glavu, milione bi postao. Tako da... A da li si nekad imao neku nezgodnu situaciju na golu sa drugim saigračima? Pa jest, mislim, često se dešavaju neki sudar i glava u glavu ili tako, ali to su, mislim, situacije isto kao i povrede koje se s vremena na vreme dese, koje prosto moraju da se prođu. Da. Šta da se radi. Možda, ajde, na prvo na ovu stranu. Staneš u stav, tako, idemo dalje, kao da radim sa... Možeš da nam se priključiš komod. Možeš da odradim trening sa vama. Tako je. Tako je to. Malo mi je čudno ovo, ali... Pa, verujem. Ali dobro, da. Što brže radiš, to će ti biti lakše, evo viš. I prirodnije. Tako da... Malo sam oželjala, moram priznati. Imamo tu i vodu. Za to su nam zaduženi fizioterapeuti. Kojih nema trenutno. Nema, koji su zaboravili nas. Ajde, još jedno, onda te namučimo. Posle ćemo ih nagraditi. Uvu, bravo! Kada prelomiš, u kom trenutku, na kojoj strani je najbolje to raditi? Kako znaš, da ćeš lijevo, desno, bliže, dalje? Pa zavisi od postavke igrača i mojih i protivničkih na terenu i naravno nekad je to i zamisla taktička trenera gde tačno želimo da igramo, šta da gađamo, koje prostore. Ali kad je onaka, kažem, živa igra, uglavnom se to zasniva na tome gde su moji igrači postavljeni, koji je u najboljoj poziciji, koji je sam, otvoren, tako da dosta zavisi od stanja samog na terenu. Ajde, ja ću stati negde ovdje, pa ćemo sve dalje i dalje. Jel? Da, ali kad bacaš dalje, lakše ti je da se zatrčiš korak dva i onda da dobiješ malo na snazi, jer iz mesta ti je slabiji. Ipa ne da možeš da baciš neko. Dobro, ovo je baš... Evo još jedan, odlično. A to nije straš? Nije, evo, uhvati je. Tako. Bro. Eto, nek ti peterac u stvari bude. 16 terac, boga ribe. Je bilo dobro? Pa vidiš, kod mene je lopta, znači da je dobro. Opa, izvin. Drugari, hvala vam što ste gledali. Kao što svi youtuberi, voditelji ove, da kaže like, share, subscribe. Pratite nas na Zvezda Kids kanalu i vidimo se u nekom sljedećem klipu. Ćao!